Reci mi ti sada, pored voditeljskog posla, kao voditeljka, radiš i kao voditeljka romskih svadbi. Da. Je li tako? Da. E, onda po Twitteru i tako čitam, nađem neke komentare, nije dosta para, hoće samo pare. Je li, stvarno? Da. Onda kaže, evo sad je i ona vodi romske svadbe, tamo je najveća lova, tamo uzima najviše para. I sad ja tebi pitam, šta ti radiš na tim romskim svadbama? I da li je istina da je Mirčetu nije bilo svejedno kada si ti uplovila i u te vode? Prvo da kažem da mi se javi osoba koja je para dosta, da me nauči kako da mi bude para dosta. Mislim, prosto živimo takav život da su svakom neophodne pare. Nisu pare sve u životu, ali svakako da znači i da je lepo imati i zbog sebe, i zbog deteta, i zbog svega, tako da radim ovaj posao zbog para. Da, ne radim zato što, eto, iz dosade. Radim da zaradim. Što se tiče Mirčeta, nije mu bilo sve jedno u početku kada sam trebala prvi put da idem, zato što pa šta će reći ljudi, on je više u tome nego ja. Valjda ja sam navikla, vodim tu emisiju vezane za zadrugu i uvek ljudi imaju šta da kažu, a on i dan danas kada pročita neke komentare, odreaguje nekad, ja moguće su to napisali, on nikako to nekako da stvari, da prihvati skroz. I kada sam trebala da idem prvi put za Berlin da snimamo tu romsku, tada bi u stvari 18. rođendan smo tada u stvari snimali, on je bio malo onako protiv toga, ali ja sam znala da ja idem da radim nešto sasvim ispravno. I a šta ti radiš tamo? Mi vodimo program. Kad kažem vodimo program, najavimo rođendan je ili svadba je, tom i tom, dobili su na poklon od toga to i to, najavimo je sada će torta, je sada možete se slikati, sada prosto vodimo program na veseljima i snimamo za našu emisiju. Tako da dva u jednom odradimo na jednom veselju. I koliko ti novca dobiješ kada vodiš taj romsku svadbu ili rođendan? Koliki je honorar? Pa, veliki za Srbiju, veliki. I koliko je to, Ana? Pa ne mogu, baš mi je glupo da kažem, ali dovoljno. Više od... Je li više od 2000 evra? Nije više od 2000 evra, ali tu negde. 1000 i po. Kako si bezobrazan. Ali mislim, to je mnogo para, pogotovo za... Čekaj, jel ti plaćam smeštaj, jel ti plaćam put? Sve, naravno. Znači, ti odeš ovako, kao da je tebi rođendan. Da, zato, znaš kako, ja kažem, ja sam znala da idem da zaradim na pošten način, da uradimo emisiju, ljudi su gledali šta mi radimo na tim veseljima, i da uzmem, što se kaže, lepe pare pošteno. I meni je onako srce puno kad znam da... Prvo, žena sam, znamo da nekako muškarci su ti koji više zarađuju, što je i normalno, ali za... Iskreno, nema pravila da ti kažem. Pa ne znam gde to piše. Pa ne piše, ali... Ja poznajem mnogo žena koje su u ozbiljnom biznisu. Da, ali ja više znam muškaraca koje više zarađuju od svojih žena. Ja sad pričam, ajde, za moje okruženje. Tako da sam jako sa te strane ponosna na sebe, zato što sam bez ičije pomoći krenula i... Zarađujem lepo za jednu ženu na pošten način. To moram onako više puta da naglasim, zato što se ja time ponosim. A zašto ti to naglašavaš pet puta? Pa zato što je lako nekoj ženi kada vidimo šta vozi, gde živi. Jeste. I zato što je bilo tih komentara. Je li bilo? Bilo je tih komentara. Pa eto, nekako... Nema ništa protiv toga, ali niko mi ne poklanja pare, zarađujem sama i zarađujem pošteno. Dobro. E sad ti meni reci onda, Ana, dobijaš poklone tamo na tim svadbama? Pa dobijemo pare. Dobro, ali dobijaš i ovako nešto pored honorara? Pa za sada nismo dobili. Za sada nismo. Za sada nismo. Ali vidite, evo prilike, bit će još veselja, vreme je da dobijemo. Nećemo vam vratiti, poklonu se u zube ne gleda. Je li to Rolex? Nije. Nije. Na šta najviše trošiš novac? Na taksi. Na taksi? Da. Imam saradnju sa jednom kućom, rent-a-car u pitanju, i vozim njihova kola. Njihovo sam, što se kaže, zaštitno lice, ali kada u trenutku nemam auto kod sebe, mnogo trošim na taksi. A šta vozite ovako porodično?
Vozi suprug, on ima svoj auto, ja nikako se odlučim da kupim, ja meni slatko imam zaštitu, sam lice ove kuće, tako da menjam non stop kola, volim dobra kola, volim udobna kola i onda mi je zanimljivo, tako da meni, mislim, kad bi ja kupila neki auto, meni bi on dosadio posle nedelju dana. A šta vozi suprug? Vozi Touareg. Mm-hmm. I koliko on košta? Pa dovoljno. Jos, kako će mene da nagrade posle ove emisije? Neće, pa što, pa pričamo normalno. Ali mislim, da, ali pošteno zarađen. Eto, ovo će se zvati emisija Pošteno. Pošteno. A, reci mi, Ana, u kolikom stanu živiš ti sa suprugom? Pa mali stan, nije veliki. Dobro. Planiramo da se širimo. Dobro, a reci mi, je li to vaš stan? Jeste, da. Ko je kupio to? Pa to sam ja dobila od roditelja. Uh-huh. Roditelji su tebi kupili stan. Da. Uh-huh. I pre nego što sam se udala, tako da mi smo živjeli jedno vreme na Zvezdari kada smo se zabavljali, ali odlučili smo da idemo na naše, što se kaže, tako da ako bi me neko pitao koja je najispravnija odluka koju sam donela u životu, to je definitivno to što sam došla da živim na svom i blizu svojih roditelja, jer mi je to mnogo olakšalo i ulepšalo život. Uh-huh. A jel se kažeš zbog nečega što si uradila, što si rekla, što si pomislila? Pa sad kad me pitaš da se setim konkretno neke situacije, ne, ali kajala sam se u životu za razne stvari. Grešimo svi, mi grešimo, ali nešto veliko da se kajem, ne. Jer bi znala odmah da ti odgovorim. Mm-hmm. Znaš, da je. Da. A na primjer, kada sad čujemo tebe tako, kažeš roditelji su ti kupili stan, u neku ruku obezbedili, je li tako? Da, jes. Pomažu ti kroz život. Da, baš, dosta. Tako? I otac i majka. I sve to, jesi se odužila svojim roditeljima? I da li možeš da se odužiš svojim roditeljima? Odužila sam se, odužila tako što sam im podarila unuče. I time njima, ja njima ulepšala život. Mislim da većeg bogatstva i veće sreće od toga nema, oni uživaju sa njim. Znaš, kad dođem nekada u situaciju, on bude kod njih, na primjer, dva dana i ja treći dan ja kažem, hoćete da mi vratite dete? Pa jel može još malo da ostane kod nas? Mislim da sam se na najlepši mogući način odužila. Mm-hmm. Jasno, dobro. Reci mi, jesi probala nekad nešto od nedozvoljenih supstanci? Nisam. Baš nikada. Nikada. I to i sa tim se isto ponosim. Baš. Mm-hmm, jasno. Protivnik sam toga. Mislim, ne znam, mislim da nije to potrebno ljudima iz razloga što znaju unapred u šta ulaze ako nešto tako koriste i imaju razne primjere oko sebe da to nije dobro. Tako da ja sam baš protivnik toga. Sada, ko želi da konzumira i šta želi da konzumira, to je već na njemu.